sou Peppa. Ai, mãe, brat George. George! Ai, mamãe. Batata. Peppa. Kuchnia. Peppa i George idu kupovinu. Dodaju se u okolica. Da je stan Georgia. Evo ti na. Tako je. Idemo se za mene brž na svijetu. Tata, mogu ja? Mogu ja ići u kolica? Ne možeš, previše si stara. Da, možeš samo si ići ja mogu. u ovu istu. Okej. Da vidimo što tu imamo na listu. Znači, Tu imamo imamo rajčice. rajčice, špagete, kurac. Okej, idemo sve to naći. Idemo tada, moramo biti najbrži. Kaj je sad na listi prvo? Peppa i George vole ići u kupovinu. To nije Njemačka. Da vidimo što je prvo. Prvo su rajčice, Peppa. Tamo su. Evo rajčica. Trebaju nam 4 rajčice. Uzmi jednu vrećicu, tako je, otkud si usponala. Iskačaj 4 rajčice. Okej, evo ga. Kam ti idem? Stavi ih unutra, kurvo. Evo, prvo sad makni to sa popisa i sada moramo po kurac. Mi su špagete. A ne tako, nego špagete. Špagete su Pepino i Georgiovo najdraže jelo. Da, pitao se gdje su špagete. Evo ih. Pičkete. Evo špageta, jaj. Pa nemoj ih užet previše udapljačeš se, već si onako i ovako krmačetina. Pičketi. Imamo rajčice i špagete, kaj sljedeće? Ti, pičketi su to da čuti. Evo, makni su špagete. Da. Ali ne su, čekaj, kaj sad je? Probaj pogodit, kurvo. Pa ne znam, čupala sam. Probaj ti, George. Ja mislim da su biljke. Stvarno? Ne znam baš. Čekaj, evo, na popisu imamo sada luk. Evo rajčica, Evo ga luk, evo daj vrećicu. Smatala sam. Evo 1, Skuti. 2, 3, 4, ne znam, malo sam pijena. Evo, tuf. Evo ga, i sada križimo luk. Tata, moćemo ovu biljku. Ne, baš bi trebala ta. Izgleda ko marihuana. Ne može, nemamo je na popisu. Ne, pa ću pušit sada. Marš govna, stari. Možeš ti izabrat voće sad koje ćemo kupiti. Evo voćki. U ponudi imaju zelene jabuke, naranče, banane i jako debelu lubenicu. Evo, George, možeš zarođeš jabuku. Naranče? Banane. Hoću lubenicu. Tako je, ja najviše volim lubenicu, već od mog starog i od mene. Dobra ova knjiga tu, o kakve su ovo krmače došle. 4 rajčice, špagete, kaj radite mukbanging, luk, ova lubenica koja je veća od ovog krmaka i torta. Čokoladni kolač nije bio na popisu. Krmak, dosta ti je tih torti, predebel si. Ko je uzeo ovu tortu? Pa kaj je ono za tortu? Roke si ti uzeo tortu? Ne. Onda ovaj krmak debel je uzeo tortu. Ja nisam. Krmak! Pa izgleda je tako fino, hoću još par kil. Previše si debel. Ne treba ti još torta. Ali ja sam baš gladan. Dobra, ajde, možemo ju onda dodat. Ako ćeš biti dobar. To je još par kil. Dosta si debel.